Dobro jutro svima. Evo da, jutros malo vlažno. U polje ne idem, a treba životinjima očistiti. Pa na brzinu da im očistimo i onda da se bacim na popravku ovoga krova. Sinoć sam malo počeo raditi na krovu, nešto sam rezao, čistio. Počeo sam platformu raditi. Hvala. Nju treba završiti, pa hajde da vam pokažem šta sam počeo, pa ćemo onda prvo životinje sred, pa nastavljamo te radove. Još je rano, malo je mračno, ali ovo je zadnja šansa da popravim ovaj krov. Ovo je iz dana u dan gore, sve gore i gore. Tako, evo, tu sam počeo neku platformu da radim, pa ću krenuti s jedne strane na drugu, pa ćemo vidjeti, moram se još gore. Moram to još osigurati, napraviti, da mogu sigurno stojati na tome, pa ćemo onda vidjeti šta se gore dešava. Moram vam još i piliće pokazati, još je malo mračno, pa kad, nadam se kad ovo očistim, onda će izaći malo više sunca, pa će se bolje vidjeti. Koke imaju vodu, imaju hrane, njima ne moram ništa. Guske su sinoć iz nekih razloga svu vodu prosule, prevrnuli su ovu kantu s vodom. Sad je tu mokro. Ništa, moram im staviti novu vodu, a i hranu su pojele. U stvari, koke im više pojedu hrane po danu nego što one pojedu, pa i to da napunim. A ovo da očistim, ovo je sada baš malo prljavo. Zekama isto treba malo ovo pomest počistiti. Evo, travu su pojeli, svu što sam im jutro zao, pa im moram još staviti. Malo me kiša zeza, ali sam spreman na sve. Trenutno ovdje kompostiram sve svoje. Moram to malo bolje napraviti, ali za sada je ok. Nema puno ni životinja, a nemam ni vremena. Moram vući prioritete, ipak ovo je samo kompostiranje, mislim. Može čekati, a može i ovako, to se može jako primitivno raditi, a može se napraviti da bude wow. Ali trenutno primitivno. Frankova. I bure je došlo do pola, pa uskoro ću morati još hrane kupovati.
nema više prosute hrane. Sad im sve stavljam u kutije, samo vodu imaju. Evo ga, zeke su gotove. Očistio sam i guskama, još samo da im novu vodu stavim i to je to. Ajde da vam pokažem pilće, pa da vam pokažem neke greške i da kažem nešto o njima. Morao sam upaliti svjetlo, a malo je tamno za snimanje, ipak kako je oblačno, slabo se vidi na kameri. E sada, ovo sam pokazivao kako sam ova vrata popravljao. Mislim da sam pokazivao i ovo što sam napravio od asaka. Znači imaju ovo dignuto, imaju ko sklonište da se sklone ako im je hladno, dole ipak malo toplije, nije skroz otvoreno. I ubacio sam im na dnu onaj malč, ono drvo što sam isjeckao suho i na njem ga sam stavio slamu. Namjerno sam ove ostavio malo duže, tako ako ovo preskoče da mogu još jednu dasku ili letvu staviti gore, tako da bude visočije. Evo, imaju hranilicu. Pa da krenemo od hranilice. Sad imaju ovu veliku. I ona i može biti cijeli dan, na večer je napunim, ujutru dođem i ima još hrane unutra. Prije su imale ovu malu hranilicu. Prije nek što sam je zamijenio za veliku. I to bi pojeli za pola sata ako ne bi skakali po njoj prosuli. Ali naravno kao sve ja malo kasnije skontam. Znači onu veliku hranilicu stavio sam im u stvari malu pojelicu. Malu hranilicu. Svaki pola sata je Marin njima točio vode, hrane, dok nisam rekao ok, idem im staviti vodu u onu veliku hranilicu koja je sada. Tako da im je voda bila više od pola dana. Onda sam odlučio ok, pojedu mi ovu hranu za pola sata, šta ako im obe napunim. Napunim im obe, za pola sata, sad se vratim, opet nema ništa. Jer bi većinu toga prosule. E sada, nakon toga što sam ja sve to skužio da oni meni prosipaju hranu, odlučio sam da u ovu veliku što sam im stavio vodu, ubacim hranu kao što je i izvadio sam iz kokošinjca ovu od 5 litara vodu. I sada tu piju, budem jedno dan i pol, dva ovih 5 litara vode plus što je unutra vode. I problem je riješen, ne prosipaju vodu, ne prosipaju hranu, ja se naravno manje moram brinuti o njima. Sljedeći problem. Ovo sam ljudi sve poplavio. Šta se desilo kad sam postavljao im ovu vodu? Plovak se okrenuo. I voda je prelijevala se preko i curila, dobro, samo jedan dan je curila, ili pola dana, evo sad je sve riješeno.
Eto, to vam je moje iskustvo sa pilićima. E sada, imam ih 19 komada. I ovu barikadu ili ovo što sam mrdao, kako oni budu rasli, ja ću nju samo mrdat, pomicat, tako da oni više imaju mjesta, a onaj će im kućerak tamo ostati. Mislim da im neće biti potrebno grijanje ili taj kućerak dok malo više perja dobiju. Imam ih 19 komada, ja naručio sam 20, susjed je držao svojih nekih, on kaže njegova dva su uginula, da ja uzmem 20, ipak sam ja odlučio da uzmem 11, malo sam uslagao da sam, 19, malo sam uslagao da sam uzeo 20, inače je insistirao da uzmem 20, ali ja sam uslagao da sam uzeo 20. Imam ipak 19. Svih 19 je nama previše, trenutno čekamo da kupimo neki zamrzivač, pa ćemo onda vidjeti šta i kako, ali vjerovatno ćemo 9 ili 10 prodati. Ali o tom potom. Evo ga da i ja malo gradim. Napravit ću danas ovu platformu. Mislim da neću ništa više, ipak kiša pada. Ne bi skidao više krova. Ali ako danas napravim platformu i bude sigurno da se penjem tu, ja mislim da je to dosta od mene za danas. Isto moram u stvari da vidim šta se gore dešava, pa da napravim plan kako i šta ću tu uraditi i to je to. Evo ga. Ovo nema nikakvog plana, ovo je šta mi Bog dadne. Valjda će izdržat. Ako me ne bude više, ako ne vidite videa, pao sam, slomio sam se. Evo me, popeo sam se, ajde da vidim hoću li propasti. Nije ovo, ljudi, meni prvi puta da radim stabilno je ovo, sve okej. Okay. Ajde da vidimo ovaj krov. Vidjelo je ovo bolje dane, ali to je što je tu, je, ova je tu najgora. Ove se sve mogu pomalo sanirati, naravno sve ćemo to sanirati, neće ništa mijenjati. Tu je malo plafon pao, malo ćemo to dići i to je to, polako, polako ja ću to napraviti. Ima rupa i na onoj strani, ali prvo ću završiti ovu stranu, onda ću se prebaciti sve tamo i jedno po jedno da to popravim. Evo ga, to je to za danas. Neću više raditi. Šta je plan? Ovo je trim od poda do
donjeg dijela ovih greda 3 metra i 100, 3 metra i 10 cm, bit sam u milimetrima naučio mjeriti. Planiram da kupim dvije, tri palete onih okoraka daski, onih otpadnih, i od ozgo ih staviti i napraviti od daski plafon. Ovdje bi ovo malo zatvorio s istim tim stvarima i napravio neka vrata. Onda, znači kad je ovo sve fino i suho, možda da stavim neku alfu, neku peć. I da mi je to tu zatvoreno čisto, suho, zimi, jer kuće neće biti gotova. Moćemo se gdje ugrijati, djeca ako se igraju vani. A ja ću imati neki prostor tu gdje ću moći na suhom i toplom raditi. Imam dosta planova koje mislim da uradim preko zime prije proljeća, pa ovo će biti idealna situacija za mene da to i krenem. Toliko od mene za danas, eto, nismo puno gradili, pravili, ali to je to. Hvala svima na gledanju, pa nadam se da se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav svima!